Pozdrav svima, radimo trigonometrijske funkcije. Dokazati identitet. Dakle, imamo 3 što množi sinus na četvrti alfa plus kosinus na četvrti alfa minus 2 što množi sinus na šesti alfa plus kosinus na šesti alfa da je jednako 1. Pisat ćemo ovako, 3 puta. Sinus na četvrti alfa plus kosinus na četvrti alfa ćemo zapisati na ovaj način. Dakle, stavimo ovako dve zagrade i u prvoj ovoj zagradi stavimo sinus na kvadrat alfa plus kosinus na kvadrat alfa, pa sve to na kvadrat. Dakle, zapisala sam ovo kao kvadrat binoma. Ja znam da ću tako dobiti, dakle, prvi na kvadrat, odnosno sinus na četvrti alfa, pa plus imamo dvostruki prvi puta drugi, što ovde nemamo, ali ćemo zato to odmah ovde oduzeti. Dakle, minus 2 puta sinus na kvadrat alfa, kosinus na kvadrat alfa i imamo plus kosinus na četvrti alfa, odnosno drugi na kvadrat. Dakle, to je to isto, samo drugačije zapisano. Pa imamo ovde sad minus, u stvari ovde ćemo staviti ovu zagradu, nismo zatvorili, pa imamo minus 2 puta, otvorimo zagradu i ovo ćemo zapisati kao sinus na kvadrat alfa, pa na treći, plus u zagradi kosinus na kvadrat alfa, pa na treći. Dakle, tako imamo u stvari sinus na šesti alfa plus kosinus na šesti alfa, samo što smo ga zapisali u ovom obliku, da je jednako 1. Dakle, ovako smo dobili zbir kubova. Znamo da je sinus na kvadrat alfa plus kosinus na kvadrat alfa jednako 1, tako da ćemo ovdje imati 1 na kvadrat i 1 također, tako da 3 puta 1 je 3, ćemo pisati 3, pa imamo minus 3 što množi minus 2 sinus na kvadrat alfa, kosinus na kvadrat alfa, bit će minus 6 sinus na kvadrat alfa, kosinus na kvadrat alfa. Pa imamo minus 2 puta prepisujemo, u zagradi prisjećamo se formule, dakle prvo imamo sinus na kvadrat alfa plus kosinus na kvadrat alfa. Dakle, nećemo ovo u poslednjim zagradama, zato što 2 množi, dakle, samo jednom imamo proizvod, tako da nema potrebe za ovim duplim zagradama. I ovdje imamo sad prvi na kvadrat, to će biti sinus na četvrti alfa, pa imamo sad minus, kad je ovdje plus, onda ovdje bude minus. Dakle, prvi puta drugi, odnosno sinus na kvadrat alfa puta kosinus na kvadrat alfa i ostaje nam plus kosinus na četvrti alfa. I sve to je jednako 1. Prvi deo prepisujemo, dakle imamo 3 minus 6 sinus na kvadrat alfa, kosinus na kvadrat alfa minus sinus na kvadrat alfa plus kosinus na kvadrat alfa, znamo da je 1, minus 2 puta 1 je minus 2. Dakle, bit će minus 2 što množi ovo. Već smo imali malo pre sinus na četvrti alfa plus kosinus na četvrti alfa, pa bi i ovde to zapisala na isti način. Dakle, imamo sinus na kvadrat alfa plus kosinus na kvadrat alfa. Dakle, to ćemo staviti sve na kvadrat i oduzet ćemo 2 sinus na kvadrat alfa, kosinus na kvadrat alfa. I ostaje nam ovo minus sinus na kvadrat alfa, kosinus na kvadrat alfa i sve to je jednako 1 i zaboravila sam opet ovu zagradu. Dakle, pošto 2 množi sve ovo, moramo i zatvoriti tu zagradu. Dakle, imamo 3 minus 6 sinus na kvadrat alfa, kosinus na kvadrat alfa minus ovo ovdje će biti isto 1, dakle sinus na kvadrat alfa plus kosinus na kvadrat alfa je 1, a 1 na kvadrat je 1, tako da imamo 2 puta 1 što je 2. Zatim 2 što množi minus sinus na kvadrat alfa, dakle to će biti
minus 2 puta minus 2, dakle bit će plus 4 sinus na kvadrat alfa, kosinus na kvadrat alfa i minus 2 puta minus sinus na kvadrat alfa, kosinus na kvadrat alfa je plus 2 sinus na kvadrat alfa, kosinus na kvadrat alfa, što je jednako 1. Imamo minus 6 plus 4 plus 2, 4 i 2 je 6, minus 6 je 0, tako da sve ovo možemo precrtati jer daje 0. Ostaje nam samo 3 minus 2 je jednako 1, dakle dokazali smo jednakost, 1 je jednako 1. To je to. Pozdrav!